I pozdrav svima, dobrodošli u novu epizodu Bogu s Klifa sa Game Instruktorom. U ovoj epizodi naravno pokušat ćemo da pobjedimo. Sad u kući imam trenutno neke goste, pa ako bude neke buke nemojte zamjeriti. Uglavnom pokušat ćemo pobjediti, ovaj je tapit skin G-YouTube i evo krenuli smo. Ovo je nešto na brzinu snimljeno, uglavnom da se ima šta za snimat. Mislim da se nađe šta na kanalu. Pokušat ću što brže da renderujem i uploadim ovaj klip. Pošto prevelika je sada aktivnost i na stranici ovako znači. Prvo da se puno zahvalim na aktivnosti na stranici, znači fan page game instruktor. Ne znam znači šta vam kažem, hvala vam puno. Pokušat ću ja da vam se odužim time. Šta ja znam. Tako, onda, ništa nema, onda to je to, znači samo da vam se zahvalim baš na preveliku aktivnost na face, odnosno na fan page-u. I to je to, da se malo vratimo na gameplay. Skidam Need for Speed Rivals i toliko mi je sada želja da kupim igricu. Znači da kupim igricu, mislim nije mi ništa dati. Male pare za dobru igricu, po meni je dobra igrica, očekujem mnogo od nje kad je skinem, ali vjerovatno ću kupiti znači original igricu, pošto ima dosta lečera i igrica se skida predugo, mislim ne dam se toliko dugo čekati, tako da ono, ajmo još neki jedan pognijem pa da malo u akciju krenemo. Ono ništa nema. Vrijeme za krenut. Ovo bi trebalo biti, ja mislim, osma epizoda, ali da sam izbacio prije još jedan boost plif. Igrao sam sa Kaduka Boom. Znači ovo je trebalo biti osma, ali sa Kadukom sam rekao da je sedma epizoda, ovo je sada sedma, ali ajde nećete valjda zamjeriti. Opala! A ne može tako. Aha. Još četiri igrača, aj! Frame drop, frame drop! Aj. Jedva sam se izvuka. I sada ću se izvući, tako je, ali frame drop imam nenormalno, ne znam šta je ovo. Op, op. Uf, jedva. Jedva ljudovi. I ovo je jedva. Imam li double jump? Nije. I kako, kako misliš? Izgleda da će se ovo odušiti zbog ovog lika. Opa, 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 da, da, da. Što je to raja moja? Mislim, ovo je prezaznuto, vidite kako je ovdje u čaškama. Ja se tu uganju, ali nijem problema, vidimo sljedeći klip, pozdrav Gamesclub, čao.